U danima slave Stara Pazova dobija korzo kojim prošeta veliki broj meštana i njihovih gostiju, posetilaca iz okolnih mesta. U prijatnoj atmosferi mogle su se videti sve generacije, jer na slavu se dolazi radi zabave, šetnje i druženja. Tako je bilo oduvek. Šta znači slava Sveti Ilije za Staropazovčane? Pa znači, mislim, jednom godišnje onako svetkovinu. Ja lično sam se rodila ovde gde je sad zgrada nova i uvek sam uživala, volela sam kad dođu, slično kao kad ste na moru, pa kad je sve prepuno krcato i radujem se kad dođu gosti iz sela okolnih. Lepo je videti mlade ljude da ima i ko da to nastavi. Prošetamo se, deca se provozaju, potrošimo lovu i to je to. I tako. Odakle ste? Golubinci. Lepo, zanimljivo, ima dosta i vožnje, svačega. Najveća gužva je bila oko hrama Svetog Ilije, jer tu su ringišpili, autići i gumeni dvorac. Jednostavno, zabava kojoj se najviše raduju najmlađi, a sigurno i prodavci. Ja prodajem kartice samo za tobogan, igraonice i ringišpil. I hvala Bogu, neka ide ovako. Kažu stariji, običaj je i da deca dobiju poklone. Deca, si zadovoljan? Da. Yes, šta si dobio? Loptu crnu zvezdu. Šta se deci kupuje za slavu? Pa šta poželi, neku igračku, nešto. Odakle ste vi? Odavde, iz Pazove. Ulični prodavci, kao i uvek duš celog šetališta, izlože svoje proizvode, od igračaka do, naravno, slatkiša. Ovo je prilika za kupovinu gumenih i svilenih bombona ili ćeten alve, a nekad su se mnogo više prodavala liciderska srca. Ko ih je kupovao i kakvu poruku nose? To se ranije kupovalo, mama kupuje devojci kad hoće da je veri, pa se gledalo da bude što veće ogledalo. Kaže, kad ona pogleda u ogledalo i on je pita šta vidite, a ona kaže, vidim tebe u svom srcu, razumeš, to je značenje tog ogledala. Nadamo se da je i na ovogodišnjoj slavi neka devojka dobila upravo ovakvo jedinstveno medeno srce.